Dobar dan, Superman, dobro večer. Ja sam Lois Lane. Da li ste spremni za jedan, da obavimo jedan intervju kratak? Odakle potičete i kako se zovete i sve tako? Molim vas, sedite ovde, ovde je vaše mesto. Zahvaljujem. E, da se upoznamo. Ja sam novinarka Lois Lane. Vi ste? Superman. Drago nam je. Pa vi ste jako ovako lep Superman, mogu reći. Da ste vrlo privlačni. Dobro, kažite mi ovako, šta ima da izjavite za ove što se dešavaju promene klimatske i što dolazi do nekih promena koje izaziva Lex Luthor? Pa on izbeže Lex Luthor me mnogo nervirao, pa sam ga ja ubio i onog Lex Luthora protivnika ode od Lex Luthora, njega sam mu isto ubio, pa onda sam Lex Luthora i tako sam sad nastavio. Dobro, Supermane, kažite mi, jer vi imate nekog pomoćnika ili to sami radite? Sami radimo, bre. Pa čuli smo neki vaš otac, deda, koji je već neki deda Pecko, kako ga zovu, on vam sve ove odela šije, pravi naočare. To je ovaj gospodin. Ja, baš, pa ja se pitam na koga luči ovaj liči Superman. Izuzetan je. Dobro, Supermane, kažite mi ovako, da li ste zaljubljeni ovih dana? Aha. U koga? U vas. A, vi ste zaljubljeni u Lois Lane. Da, da, sad mi je jasno. Ja sam vaša novinarka, nisam još uvek devojka. Dobro, kažite mi, koje su sve vaše supermoći? Gledajte u kameru da ne bi posle moglo da bude nekih problema kada montiramo snimak. Dobro. Kažite, koje su vaše super moći? Šta vam je najjače? Najjače nam je ovo duvanje i ovo... Molim vas, gledajte u kameru da bi mogli da napravimo dobar snimak. Kako duvanje? Molim vas, opišite to. Pokažite mi. Evo. Lepo, da. Dobro. A ova druga moć, nešto sa očima smo videli na televiziji kako to radite. Molim vas, pokažite nam. Uvam u kameru jedan snimak, molim. Pa kameru ću da ti upropastim. Dobro. A kažite mi, koji beše onaj treći, najbitniji vaša supermoć, čime ste poznati kao Superman? Šta vam je? Koja je vaša treća supermoć? Pa, nikakva, evo imamo moć sigurno sa... Molim vas, dajte mi taj kolač, pa posle će da kad završimo intervju, vi će da ga pojedete. Šta? E, tako. Pa da! A možda mi pokažete ovako kako to izvodite? Dobro, Superman, jako lepo. Sedite sada. Kad smo završili ovaj intervju vezan za Supermana, odnosno za vaše moći, htjela bi, interesuje me, kada bi mogli da mi izvedete na piće, pošto ste jako sladak, Superman? Sutra. Koliko sati? 9. Dobro. Poznato mi je to 9, to je čuveni broj Supermana. Molim vas, gledajte sada šta ću da vas pitam. Gledajte u kameru, molim vas, namesite se, pa vi ste ozbiljan Superman. Da. Molim vas, sutra izlazite na televiziju. Kažite mi sada ovako, šta volite ovako da radite mimo Supermana? Ko ste vi u stvari? Jeste vi običan čovek? Nismo mi običan čovek. Mi smo bili nekad običan čovek. Ja se izvinjavam, imam neku alergiju. Dobro. Sada kažite mi ovako, kada ste neobičan čovek ili običan, vi ste šta ili ko? Pitanje je sam. Mi smo Clark Kent i Superman. Dobro. Kad sam Clark Kent, onda Clark Kent sam. A kad se presvučem, ja samo izvadim ovo ovako i meni se vidi. Dobro. Sad, za kraj ovog razgovora,
koji je tekao u nekom dobrom, da kažem, raspoloženju. Međutim, vi ste se malo opustili, vidim da vam je ovako lepo opušteno. Da li bi mogli za kraj da mi kažete da li Superman nastavlja se u nekom novom delu, da li će biti novih akcija i koje su to akcije? Znači da bude Superman akcija. Kako Superman akcija? Na bioskop. Ma, vi ćete se pojaviti na bioskop, da? Znači, izađite na televiziju. Ja, ćemo. Kad? E? Na kojoj televiziju? Pa na B92. Dobro, drago nam je. Za kraj ovog razgova, ja bih da vam se zahvalim. Evo vaši kolačići, možete da pojedete, dajte mi ruku. Hvala na ovom iscrpnom intervju. Vidimo se sutra u 9 na piće. Doviđenja. Ima malo sira i papir salami, ali ručno. Doviđenja. Doviđenja. Ne, mene. Mene. Doviđenja.